I pozdrav ljudi, evo nas još jednoj epizodi Conan Exilesa ili Exiles ili uglavnom Conana. I došao sam, hoću da ovog barka mi treba, hoću tog da nafarmam. Usput malo i drva, malo drva, već imam preko 200 drva. I htio sam da vam pokažem, pogledajte, imam novi armor, znači uspeo sam da provalim kako se dođe do hajda lakše i svega toga. Sad ću da vam pokažem i iskraftao sam Iron Pike koji mi je brutalan. E sad, samo da vidimo šta ovaj ovdje radi. Taj je spavao, a? Da ćemo malo da ga razbudimo. Bam! Ubili smo ga i pogledajte sada. Otvorio sam ovaj nož. Nož se zove Iron Skinning Knife. Znači za skidanje kože. I pogledajte sada. Bam! 4, 5, 9 hajda od jednog ovog. Daj ovih jaja malo. Dobro. I daj da pojedem ove insekte. Tako je. Negdje sam još video jednog. Ili je to taj što je lego spavat? Sti taj? To je taj, izgleda lego je spavat. Dobro, vraćam se nazad. Hoću da napravim onaj tiner. Ono za da pravimo leather, da pravimo kožu. E sad, to bi ja... Auto stamina, super. Da vidimo šta mi treba za to. Treba mi 38 ovog, imam 45, dobro je, 160 vuda, super. 20 tvajna mi treba. Ne znam da li imam tog. Sad ćemo da vidimo ovdje unutra. Imamo. Ovako. Treba mi samo 20 komada, to je to. Pogledajte šta sam nakupio hajda. Pogledajte hajda, šta je ovo? Thick leather, ne znam. E sad da vidimo, znači ja imam, samo moment, ja imam ovaj light armor. Da vidimo šta meni treba za medium. Light, medium. Bre, opet duhovi zatvaraju vrata. Light, medium boot. Za medium boot mi treba leather. Pa to je to onda, znači, dobro. E sad, treba mi stone za onog. Evo ga, ovdje sam nakupio stone. Stone. 200 stone, valjda će biti dovoljno. I još 40 stone mi treba, pa mislim stvarno. Evo ga, 47 stone. Dobro. Daj da napravimo to. Tannery. To kraftamo. I kad to iskraftamo, daj malo ostavimo ovdje ovih drva. Ne treba meni toliko drva. Jesam sad zeznuo? Jesam li zeznuo? Da, prekinuo sam kraftanje zato što ne potroši. Dobro, shvatio sam. Stvari tek nestanu kada iskrafta. Ništa, pravimo ponovo. Moramo sačekati da iskrafta, pa ćemo onda da sklonimo stvari koje su nam višak. Ajde, dobro. To je to. Tannery napravljen. E sad da vidimo. Pa dobro, u suštini. I pogledajte, imamo ovog reptile hide-a. Da li meni treba nešto za nešto ovdje reptile hide? Shield, ne. Medium. Već još ne mogu napravim heavy, a? Dobro. I šta? Treba mi i metal za to? Stani sam još jednom da vidimo. Za te mediume. Iron bara. Da, našao sam i metal. To ću da vam pokažem. Evo ovdje imam blacksmith. Ovdje sam pravio ova oružje i te stvari. Tako da metala imamo, to nije problem. Otićemo nakupiti posle metala još. Furnace, stavit ćemo drva. Može, peci se metalu. Dobro. I da postavimo mi dobro. Da mi ovaj tannery postavimo negdje. Može, evo ovako. Stani, ovako ćemo. I onda se on ovako vrti. To. Ovako ovdje, dobro. I sad da vidimo šta. Da, znao sam da mi ovog barka treba. Hide i on pravi leather.
Bit će uskoro medium armor. Daj ovog ledera. Može 200 komada odma. I da li imam tog barka negde? Ovdje nema. Ovdje imam samo 2. Dobro, da vidimo da li još negdje ima. Ovdje nema. Nema. Dobro, nema veze. Napravit ćemo koliko god ima. Posle ću ići to da craftam. Aha, to je to. Može kreni. Koliko mu treba? Jedan samo bark za leather. Čak ni jedan. Šta je ovo? Da, to je isto nešto. Dobro. Mesa nemamo. Stavit ćemo ova jaja ovdje. Imamo 47 mesa, imamo 54 ova mesa, dobro. E sada, htio sam još da vidim. Vidi ovog. Gdje si, hajdu, dođi vamo. I onda ovako, opa, jeste vidjeli? Cap, i onda, bam! Dobro. I odmah ga. Uzmemo mu hide. E sad. Ovaj nož je za hide. Dobro, može ovako. Leather. Super, samo ti pravi leather. E sad, hteo sam da... Ovo mi je ovdje malo nisko, znači baš je onako zbijeno. Zatvori ta vrata. Pa sam Dobro, ajde. Može i tako. Da. Htio sam da napravim to da bude malo višlje. Znači da napravimo još jedne zidove. Dobijem ja? Nešto nazad dobijem, ali slabo. Dobro. Ajde, to ću ja posle. Trebao sve porušiti. Koliko tu ima ceilinga, dobro. Nego, šta sam hteo? Hteo sam da napravim... Gde mi je sad ona? Gde je paučina ona? Evo je, paučina. Ja mislim da se od paučine može napraviti silika. Silika. Silk, pa da, ova. Silk, svila, tako je. I onda od svile i aloe vere, ajde uzet ćemo ovako pola aloe vere, tako je, se može napraviti ono za healanje, ali ja to još nisam otvorio. Da vidimo šta imam. Dobro, ovdje nemamo poena, ne, fits, ovdje, Da vidimo da li ima nešto za healanje. Decoration, ne, stone, ne, religion, ne, armor, weapons, survival. Ajde, možda je ovdje za healanje. Fireball, ne. To nije to. Bandaže, tako je, to je to. Evo su bandaže, ali mi to još nemamo. I bed shaper. Da napravimo krevet, može. Otvori. Bed, može. Šta mi fali? Hide, wood i twine. Dobro, tog imamo svega. Hide, wood. Koliko ti wooda treba? 50 ti je dosta, dobro. Idemo uzeti hide, ništa se ne vidi. Stani da uzmemo settings. Na 3. Yes. Malo je maglovito, ali dobro, bar nešto vidimo. Neću odavde da uzem hide. Imamo ovdje hajda? Ima. Dobro, i da li sad mogu napraviti krevet? Twine mi fali.
Treba mi samo 5 komada, tako je. Craftamo krevet i da stavimo krevet, da imamo evo ove, napravi ove, ali ne možemo još da pravimo bandaže jer nemamo to otvoreno. Tako da, gdje si stavio krevet, da je krevet, evo ga, ajde ovako ovdje. 7, krevet, to. Stani. Gdje je, to. Jel može ovo da se... Ne, sandstone foundation. Return to inventory, dobro. I sad bi ja tu stavio krevet, ali stavit ću ga malo bliže ovdje. Evo ga. You have gained a level. To mi reci. A leveli mi trebaju više nego leba jesti. Da vidimo sad ovako. Strain. Ajde da budemo jači, može. Ne, vitality, size, helpful, ne. Greed, stamina pool, može. I ostao mi je jedan poen. Survival. Hard work and harvest resource new twice as fast. Nećemo, to nećemo. Da vidimo da li se sad otvorio. Nije. Torch. Ajde da otvorimo ovaj torch. I to je to, nećemo sad ništa trošiti te poene. Malo sam, kažem, sad vam kažem. Istraživao sam kada sam završio prošlu epizodu. I onda sam i napravio ove noževe i to sam provalio. Sad. Sad imamo leather. Gdje ga je leather? Koliko si mi ti napravio? 59 leathera. Dobro. Da vidimo mi šta mi možemo napraviti i da uzmemo mi odavde malo. Može malo ovog irona. I može. I da vidimo mi te medium. Za medium mi treba medium helmet palding. Dobro. Craftaj ga. To je to. Craftaj. Može. Medium gentless. Craftaj. Znači trebaju mi 2. Da bi napravio ovo. Dobro. Craftaj. Može. Onda medium. Aha, treba mi ovo. Imamo još? Imamo. Craftaj. Pa ćemo i ovo da iskraftamo. Pa mi ćemo se obući u medium totalno. Jer po metal nije lako otići, zato se moramo pripremiti. Dobro. Ovo, znači onda moramo ovo. Craftaj. Da bi napravili ovo, može. I sad mi trebaju još nanulice. Moram znači iskraftati ova 2. Da bi mogao iskraftati ovo. I ruke, telo, noge, sve u fullu medium. U fullu. Aha, moram. To. U fullu smo otvorili medium. Sad već kad. Može. I šta sam? Nisam uzeo turban. Ne kontam. Light. A gdje mi kapica? Kapicu nisam iskraftao. Ili na meni? Light. Ljudi, ja ne vidim. Ili mi je nestalo negdje. Light. Izgleda nisam. Light. Izgleda nisam iskraftao, ili ako jesam recite mi u komentarima, ali ko zna. Negdje se zagubilo možda. I da napravimo i... Falit će mi da... Nema veze, ostavit ćemo ovu light kapu. Tako je. Sad smo već u fullu. I
ostavit ćemo ovo ovdje za svaki slučaj. Možda će nam trebati kasnije, tako je. Onda. Ovdje ćemo, šta ovdje može? Ovdje nećemo ništa. Ovdje ćemo ostaviti ovu aloe veru, ne treba nam. Ovdje ćemo da. Ovdje ćemo da ostavimo ove, to. Hide ćemo još da strpamo ovdje. Tako je. Onda ćemo ova drva da strpamo ovdje. Tako je. Može i ovo kamenje. Ko zna za šta će mi trebati posle. Fiber bed roll i jaja ćemo staviti ovako. I ovu. Još ne znam za šta mi treba ova reptile hide. Ali treba će nam verovatno jednoga dana. Seeds i fiber. Tako je. Seeds i fiber. Ne. Fiber. I neka pravi ove supice. Haha. Dobro. To je to. Sad samo da isključimo ovu opet gamu. Da vratimo. Na 2. Play. Zoom. To je to, bravo. Sada idemo po metal. A metal se nalazi... Ja sam ovdje. Tu ovako negdje je metal. Idemo sada tamo. Evo me, stigao sam na ovu stranu obale. I gledam... Weight mi je na pola. Mislim, evo, 44%. Rekao, šta, zašto, kako? Kad pogledajte vi ovo, 20 je težak ovaj gornji deo. 5 su ove rukavice. Suknica ova šta god da je 13 težina. Cipele 5, znači dosta je težak ovaj medium armor. On me dokači. Znači, ti da dobiješ. Dobro. To, paf, i odmah ćemo da ga u hide pretvorimo, ale male nećemo ubijati, a ovaj veliki ovdje moramo. On nam smeta. Smeta nam ovdje. Opa, i drugi je došao. Make an enemy bleed. To, bravo. Možda bi trebalo malo bi nam mesa trebalo. Dobro, to sam trebao izgledati sa pickaxe-om, nema veze. Idemo dalje. Znači, znam da se ide o vuda. Dosta je težak put do metala. Ima hijena, ima paukova i čak ima i ovaj jedan kamp. Gdje ih ima par. Mada ja sam prošli put protrčao taj kamp. Ja mislim se ja prošli put poginuo u tom kampu. I u suštini odmah iza tog kampa je ovaj... Ovako, da. Pogledajte vi šta se tamo nakupila. Skupina krokodila, trojica ih je. Ja ću njih da zaobiđem. Samo malo još da se healam. Ne znam da li će mi biti nešto kad uskočim u vodu, da li gubim. Izgubio sam healtha. Pi vode, dobro. Jedem opet malo mesa i sada idemo gore. Sad kažem, tu ima paukova. Izborit ćemo se sa njima nekako. A možda i nećemo, možda ćemo samo jednostavno pobeći. Ali džabe, da. Tu su oni. Aj! Sluči šta ih je? Sad da vidimo šta dobijemo od paukova kad s ovim nožem. Tu se ne sjećam. Kajtin. Malo paukove mreže, uglavnom kajtin. Ajde, beži krokodil.
Evo ga, još jedan krokodil. Možete... E da, zašto sam istražio ovo? Istražio sam ovo. Istražio sam ovo koplje. Zato što posle ovog koplja dolazi two-handed sword. Što mi se sviđa. Tu je taj kamp, eno su. Pa ću ja prvo malo da se iskilam. Iskilo sam se. Idemo sada. Možda bi trebalo jednostavno protrčati, probat ću samo protrčati, bez... Ne dirajte me, ne diram vas. Ja sam samo u prolazu. Mislim da će me povijati ipak par komada. Ali... Staću ovdje negdje i... Morat ću se izboriti s njima. To. I ti isto. To je zvano. Sam ga. Rokno, dobro, drva, to mi ne treba. Daj strele. Aj strele ću uzet. Dobro, samo da vidimo ovako. Šta je ovo? Shaleback head. Dobro. Kajtin, koliko je težak? 18. Bacit ću taj kajtin. Bacit ću i ovu glavu. To mi sad ne treba. Ček, iron head. To ću ostaviti. I ovo ću ja postaviti ovako ovdje. Ako izginem. Stani. Evo ovako ovdje. Can't place. Evo ovdje može. To. Spawn point updated. I evo ga, ovdje gore je metal. Sada, ovdje ima neka kameno čudovišta. Koja izlaze iz zemlje. Sad ću vam ih pokazati. Eno metal, evo još metala. Ajde, idem prvo malo čuknut metala. Neću moći mnogo metala poneti zbog ovog mog armora, ali nema veze. Bilo koliko metala, dobro je. Da vidimo gdje su. Evo ga! Al me, uplaši. Pogledajte vi to. Ajde, beži. To. I iz njega dobijate uglavnom kamen i tako neka čuda. Šta vas je? To, beži tamo. Evo ga, još jedan. Vaših ima, nije ih bilo toliko prošli put, koliko se ja sećam. Ne, ajde, uzmi, po njemu. O, čao, lezi. I ajde još ti. Možete ovako, opa. Malo je na, to skakanje, malo na... Na bez veze mestu. Oh, you gained a level, to mi reci. Ali ja ću skupljat metal. A ti gainuj levele. To je to. Nakupio sam se metala. Imam oko 500 metala. Sad je vrijeme da se vraćamo kući. A što je najgore, opet moramo proći istim putem. Znači opet sve isto. Što je ono tamo gore? A, da, dobro, ništa. Morat ćemo otići tamo isto jednom da vidimo šta se tamo dešava. Znači opet moramo proći kroz onaj kamp ili... Da, ovog sam ovdje ispandlovo. Možda i ne moram. Da pređem na drugu stranu. Krokodila. Mogu ga sići ovdje dole, ne mogu. A da, može! Oni su svi krenuli prema meni. Lakše mi je onda protrčat kroz ovaj kamp. Ostavite me na miru, ja sam miroljubiv.
Stvarno sam dobar čovjek, nemojte. Zabili su mi strele u leđa, ali nema veze. Ja bežim. Znači, ne interesuje me ništa. E, sad idemo ovdje gore. I onda mislim da ovuda možemo pobeći. Da izbegnemo ove paukove i to. Sad stvarno ne bi da se borim sa njima. Gdje smo sad? Da vidimo. Mapa. Ja bi trebao na ovu stranu, jeli? Da. Hijene. Gdje si hijeno? Jedna hijena. Ovo je... Ovo izgleda bila mala hijena. Ne znam šta bi. Nije se nešto uzrojala. Da. Moguće da je bila mala hijenica. Opa, jelenko. Ostao sam bez stamine. Meni to nešto vija. Da. Tu je iza kamena. Znao sam. Ajde beži. Hijeno lezi. Na ovu stranu. I tako je. Evo nas kod kamena. Onog. I to je to. Ovdje silazimo dole. Opet sam ostao bez stamine. Čekaj, mi smo dobili level malo pre, jeli? Tako je. Ja ću njemu malo stamine da dodam. Cap, cap. Cap, tako je. Da ta stamina bude... Da mogu ja da trčim malo duže. Opet ova trojica ovdje. Ona je jedan lego spavat. Ja ću se izborim malo s njim. Wow. Opa, a? Zbunio sam vas. Zbunio sam iz sebe. Ovog baš i nisam zbunio. Dobro. Šta je? Ima neko problem? Zato rekao. Idemo nazad u bazicu. Evo ga, vratio sam se u bazu. I sad gledam ovdje ova oružja. Evo ga taj Iron Pike što sam ja otvorio. On ima 19 damage-a. Tu svašta prolazi. Iron Warhammer ima 23 damage-a. Two-handed Iron Sword ima 26 damage-a. To ćemo da otključamo. I hoću to da napravim. Two-handed Iron Sword. Može. Bravo. Ovog ćemo da ostavimo ovdje. Može odmah ga repaira. Šta je sad? Nemam dovoljno irona. Gdje nemam dovoljno irona koliko hoćeš. Gdje je iron? Ovdje je iron. 114 komada. Šta je to prošlo? A verovatno ona velika kornjača, ninja kornjača. Cap, cap. Može, craftaj ga. Da ga vidimo sad kakav će taj da bude. Gdje je ta velika kornjača sad? Gdje si sad? Gdje si prošao? Aha, eno ga. Idemo da ga napadnemo, da vidimo šta će da bude s ovim two-handed Iron Sword. Da vidimo koliko je zeznut. Pa vidi. Fino mu uzima ovaj damage-a. Da vidimo da mu... Hide. Opet settings. Apply. To, dobro. Ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Ja ću sada da malo proširim ovu kućicu. Mislim, povećat ću je, napravit ću drugi sprat, ono. Mislim, neću drugi sprat napraviti, nego ću samo još jedan red zidova dodati, da ne bude ovako nisko. I, verovatno ću još ovdje da napravim nešto, ali to će da bude iznenađenje za sljedeću epizodu. A do tad, budite mi dobri i ćao ste.